Dobro sam, kako si ti? Evo, dobro sam. Šta ima? Di si na njim? Ma nema ništa kod tebe. Šta ovo čujem naput? Pa da, live gledam. Aha. Inače, odakle si šta, kako? Iz Prnjavora. Jesam lijep, Da. sam reci. Nisi. Šalim se. Šalim se, ne šalim se. Aha, ti si malo zajebana, a? Volim takve djevojke, ti boja. Koje zgodište? Da prvo. Ha? Prvo. 2001. Ja kao tam 91. Bog te. Ma Kao sigurno. tam mater. Može mi zajebajem se, ono. 17 godina, znači, jel? Da. Kad ti puniš 18? 2.6. Dobro, pola godine. Bliža si nego ona. Zajebajem se. Pa da. Šta da ti kažem? Pa ništa. Kako ti se da live toliko dugo? Zato što sam jak, vidiš. Sigurno. Što da nisam jak. Ma nisi. Možda probijem zid, uletim, ne u sobu. Glavom. Možda se bava sa mnom. Dobro, neću. Mora malo. Nisi ti normalna. Šta si ti kao zdrava, jel? Ti si kao normala, jel? Baš ti hvala. Znači, rekao si mi da nisam normalna. A šta si ti meni rekla? Pa, ne. Ženski mozak, ti boga, Pa, drag. brate, ja smijem to reći. Ti smiješ. Pa što ne bi? Nemoj da te šakom pokrenem u glas, zajebaj se. Ej, Izgledaš starije, boga. Imam, koliko starije? 2 mjeseca. imam jednog momka za tebe, boga. Joj, ne može vata. Šta ne možeš, imaš li momka? Nemam, ali mi Pa, ne treba. što ti ne treba, što koji kurac seriš? Pa šta će mi? Ko ima? Ma kaj dre da čujem? Arnel Varbas. Momak pa iz Amerike po parama. Pa boli me ovo što je iz Amerike. Papiri. Glupačo, Boli me papiri. ovo i zato. Papiri, glupačo, papiri. Zajebajem Ne se. znam to. A onda ništa pa. Sad ga ne možeš imat. I ne žalim. Ne bi on tebe. Pa dobro. Zajebajem se pa. Ajmo se ljubit. O kurac si spalo Ajde. pa. Pa da. Što ima veze? Ima. Nema, hajde to čuvam. A? Neka. Jesi ti zajebana treba ba? Pa koji ti je? Šta meni čuj meni koji, braćanski, veliki? Topčina. Čuj topčina. Čuj topčina. Ti si. Topčina. Topčina. Da. Ti si neka nafurana ženska, a? Ne. Ne možeš meni biti nafurana. Ne možeš sa mnom sprinut. Znači, što se tiče priče, znači ja sam ti gore žensko nek ti, veruj mi. Ja ću se s tobom svađat po 3 sata, ba. Pa ti izaberi. Kim ćeš se Pa ti svađati? zaboravi, pa ti razmisli. Ja da ćeš sam me veće vo- muško nego ti. šta si ti veće muško? Pa, Ješ čuo? ajde da vidim što si veće muško od mene. Ajde da vidim što si veće muško od mene. Još 1-1. Šta? Nisam čuo. Ništa. Ajde vidim što si muško, ne smiješ ponoviti smiješlje da radi sa mnom. Et. Pa čuo si Prc, prvi put. prc, Zašto bi prc, ja te ponavljala, prc. čuo si prvi put? Zato što je glupa. Jednog čuo pa no. Vidiš ba.